takođe zadovoljan što su moji đaci ovde da se predstave široj javnosti, pirotskoj javnosti. Namenski smo napravili plakat za ovu priliku. I ukratko ću vam reći na koji način mi radimo. Predmet plakat se izučava dve godine, na trećoj godini i na četvrtoj godini, pri čemu je treća godina posvećena isključivo ručnom radu, dakle klasičnom radu, gde su zadaci postavljeni tako da oni stiču određene i odgovarajuće veštine, preciznosti, crtačke, kaligrafske, pa i fotografske i sve moguće što će im biti kasnije u fazi kada imaju te zrelije, da kažemo uslovno zrelije teme, ozbiljnije, da mogu da primene. Naravno, oni primenjujući sva ta neka znanja, ne obaziraju se samo na znanja stečena u okviru predmeta plakat, nego je to i predmet oblikovanje grafike, grafika knjige, zatim teorija forme, istorija umetnosti, verovali li ne, i književnost. Takođe, radovi su im bolji ako su načitani i tako dalje. Znači, oni na četvrtoj godini praktično nemaju ograničenja u tome koje će sredstva, koje će metode koristiti tehničko-tehnološke. Od ručnog rada preko digitalnog rešavanja, dakle računarskog, digitalne analogne fotografije, kaligrafije, crteža, svega. I verujte mi, na plakatima njihovim se vidi šta su sve dobro savladali i u kojoj meri su ovladali svim tim veštinama počeo od prvog razreda. Znači, ukoliko se pojavi neki nedostatak, tačno može da se adresira od kad to datira, da li iz prvog ili drugog ili nekog dela školovanja. Trudimo se da zadržimo pre svega individualnost. Svaki đak ima svoju ličnost, to sada ne objašnjavam, ima ljudi koji to bolje znaju od mene. Znači, da đaci imaju svoja rešenja, ne da im mi kao škola, ili ne daj Bože kao pojedinačni profesor, namećemo svoje stavove. Mi smo tu da sprovedemo negde profesiju, struku, da se ispoštuju osnovni principi kreacije plakata, knjige ili nekog drugog predmeta. Znači, to da sprovedemo, a individualnost koju na sreću svako ima, gledamo da ne uništimo. Otuda, ako dobro zagledate, vi ćete vidjeti da ne postoje sličnosti između dva rada. Da su svi različiti, što je meni posebno drago.